Ja sam odrastao na Dunavu i volim ga kao svoje detinjstvo. Dunav je prava boemska reka. Na Dunavu je najbolji provod. Volim Dunav zato što živi u 13 evropskih zemalja. Volim Dunav i čuvam ga za svoju decu. Dođite na festival Dunavskih gradova da zajedno proslavimo Dan Dunava 24. jun 16 časova Savsko šetalište na Kalemegdanu. Dunav, naša reka, naša budućnost.